polazi. Dobroveče. Dobroveče i pozdrav svima. Dobrodošli u četvrti po redu Pitchwise podcast. Ja sam vaš domaćin Nenad Scarfinger Grujić, dežurni ekspert za anime, tabanje i šta već ostalo. Nek se moji domaćini, kolege domaćine predstave redom koji otprilike samo ja vidim, pa ću morati da čitam. Prvo je Dedalus. Poz. Debo je pravo. U pola smo propustili, što si rekao. Predstavim se ljudima, aj opet. A, jebo ga prvo. Aleksandar Dimnik, trenutno Debo je. Sljedeći moj. Dobro, Daxone, ti si Davor. Znači, ja sam Davor Turić i imam YouTube kanal u kojem pričam o kineskim crtačima koji se zove Nerdy Creation Guy i tu i tamo ubacim nešto. Da, ok. Sljedeći je L Specialist, to jest Willem. Willem Gegenbauer, siromašni student kineskog jezika koji i dalje nije lolikon. Ali ubrzo, ali uskoro. Da, uskoro. Samo još malo. Gledam Love Live i biću. To. Ok, sljedeći je Solkan. Au, ja kao što je rekao Skar, ja sam u stvari Solkan, nisam Šolkan, imam svoj anime, YouTube kanal, pravim isto kineske recenzije ovih animeja i također imam svoju teoremu, ako znaš, ako ste slušali Ralita. Imamo Solkanovu teoremu, znači po tome smo, to je znači jako izuzetno onako revolucionarna stvar. Okay. Jako bitna za matematiku, ono, znači, da ste znači, položili ove današnje ispite. Upravo to. Ok, sljedeći Star Eater. Aleksa, predstavnik Imperije, to je sve što sam znači. Odlično. To si ti Tanjević, bog te mazu. Sljedeći je, sljedeći je Žarko Popara. To je nešto. Popara. Ja sam Đorđe Prijateljski i to je to. Ok. Admina. Digni me bre na admina na anime, na ovome svetu anime, a ja sad sam pod ovim novim ID-em. Života ti znači da postavim opet onaj wallpaper. I ja mislim, jesam preskočio nekoga, mislim da nisam. To je to. Večerašnja tema je, nazvao sam je Anime Wars Netflix protiv Amazona. Zašto? Zato što je prvi put se dešava, počele su neke najave za anime koje smo čekali, tipa neki od nas su čekali jako dugo, tipa Vinland Saga recimo, između ostalog, kao neki flagship, što bi rekli, znači neki, da kažemo, vodeći. I Amazon se izgleda ozbiljno zasukao rukave, ubacio neku ozbiljnu lovu u produkciju animea. Tako da sad imamo vrlo interesantnu situaciju da ćemo imati dve konkurentske firme koje su obe onako jako nafatirane, koje će da otprilike da se takmiču za prevlast u ovome produkciji animea i pitanje je šta može da proizađe iz tog dick measuringa između te dve masovne kompanije, jer dešavalo se već da neka američka kompanija preuzme produkciju, ali nismo imali dve konkurentske do sad. Sad šta bi mogla se izvući iz toga, šta bi mogla se izvede iz toga? To je pitanje. Konkurencija je uvijek jako dobra, ono monopol, ono jako brzo znaš dosadi i uz pomoć konkurencije mogu naslovi samo postajati sve bolji i bolji s vremenom, teoretski. Baš tako, teoretski da, posle određenog vremena i uz određenu dozu, mislim, ono što je mene jako raduje što Japanci više neće moći da se pravdaju da ono, evo, mislim, ono, ne možemo, dobri anime i ne zarađuju pare, jednostavno, ne, to nije popularno dovoljno, evo vam sad što kaže, dobili ste masivno, izuzetna brda novaca, radite šta god vam... Sad imaju velike financijske firme, ove Amazon i Netflix su ogromni, oni mogu... podosta para uložiti u anime, sad. Jest. Sad ne javiše opravdanja. Baš tako. Situacija je slična na situaciji koju smo imali sa Geneonom tipa početkom 2000. godina. To je doba koje mi volimo da zovemo zlatno doba anime. Prvo zlatno doba anime, a posle Miyazakijevog Oscara pa do ekonomske krize. To je znači od 2003. do 2009. nek bude deseta. Ok. I Genon je umro posle toga, jer više nije bilo isplativo. I sad imamo, posle Genona došao je Netflix. Možemo malo Netflixu, tako da... Što je već prvo izašlo Netflixa? Netflix je prvo otkupljivao
otkupljivao, ako se ispravite me ako grešim, otkupljivao je prava na produkt, na ekranizaciju, na kako se kaže, Pa vidiš ovo, ja imam Netflix onaj account i oni imaju neko lažno reklamiranje, na primjer uzmu Seven Deadly Sins i kažu da je to Netflix originalna serija, ali jako nije. Pa baš, to je malo teže. Znaš, vole malo mazat ljudima oči, znaš, vole malo lagati da je to sve njihovo, znači, a uopće nije. Znaš, oni to samo licenciraju. Možda bude kako to ste isto radili za onaj Little Witch Academia. Da, Netflix original. Jako je trigger animacija. Da, onda kasni mjesec dana. Da. Baš, za prvih 12 epizoda. Ja, baš, od 25. I ovaj, stvar je u tome da su krenuli prvo da preuzimaju prava na prikazivanje, kao ekskluziva, prava na prikazivanje i sad ovaj, i posle toga, mislim, ne samo anime, ali uglavnom prve Netflixove, da kažem, stvari, ono, Seven Deadly Sins, ja mislim su Sidoniju prvo, da su Sidoniju baš među prvima ovaj, preuzimali. Da. Onda posle toga su krenuli da prave nešto svoje. Krenuli su da prave... Tako da... Be the Beginning je novo. Mislim da je počelo nečim drugim. Počelo je ovaj... Devilman je bio... Devilman je bio naravno. Castlevania, dobro, Castlevania možda pomenemo čisto jer je ovaj stil bio sličan. Castlevania, japansko original. Da. Netflix original, da. Pošto hoću da kažem, ovaj, koje su originalni programi koji je distribuirao Netflix. Tako da... Kaže... Evo, oni su Kake Gurui isto. Jesu Kake Gurui, jesu. Yeah. Ali njihova, da sad njihove stvari koje su ovaj, odradili su Devilman Crybaby, Be the Beginning, Aiko Incarnation i Sword Guy. Ovaj, koji su, od serija koje su, ono, koje su trenutne. Koje su trenutno aktualne. Da, ono je još nije izdošao. Dačno. Ovaj, i od ovih vira to računamo Neo Yokio kao anime. Anime godine. A Neo Yokio anime dece, anime milenijuma otprilike, znači najbolji anime 21. veku do sad, tek i 18. godina, tako da. vi ne zaslužujete Toblerone. Mi ne zaslužujemo ove velike Toblerone. Velike Toblerone, moraš da velike Toblerone, znači ove velike Toblerone. Tako da ovaj sve u svemu, a tek treba da izađu još brdo serije. Oni su odrezali sve, mislim, 30 plus serija za ovaj u sljedećih nekoliko godina. Ja se naravno najviše radujem Bucky Grappleru, nastavku, čisto zbog činjenice da će ga animirati jedan studio, a ne tri kao prošle dve sezone. I onda klipa... Kad će izaći? Mislim da izlazi na leto. Da, izlazi na leto, izlazi će nedjelju po nedjelju. Tako da ću ga gledati pola godine, blago meni. Nije za Helsing Ultimate svaka epizoda bila neki drugi studio. Helsing Ultimate je promijenio tri studija. Znači, počeo ga je Manglob, pa je Manglob umro. Ili Madhouse. Ne, Madhouse je bre. Madhouse ne može da umre, to ne umire. Madhouse nije umro. Banglob je umro, pa je prešao neki studio drugi, pa i on radio dve epizode, pa je ga završio neki treći studio. Tako da je to. Šest godina spravo. Pa deset... Ja, može dokaže da ja serijal možda ima više studija da animiraju i da opet bude dobar. Pa jeste, to je to. Nego, hoću da kažem da od ova tri studija, sva tri su imala potpuno različiti stil animacije. I crteža i stilizacije i svega živog. Znači možeš da prepoznaš koji je koji i onda fazon ubace, pa znaš što je najgore od svega, ovaj, onaj najgori studio je animirao oko 60% serije, onaj srednji je animirao oko 30% i onaj najbolji, onaj najbolji je stvarno bio nenormalno dobar i je animirao tipa 10% maksimum, ovaj, i onda to budu obično neke ključne epizode, nešto što stvarno nisu mogli da dozvole sebi da zajebu. I ono što me raduje je što će sve da bude kao taj treći studio što se tiče grafike. Tako da Netflix je počeo da se nameće kao neka ozbiljna produkcijska kuća što se anime tiče i počeo da pravi ove anime originale i onako čini se su baš ozbiljno shvatili da, ovaj, tu priču oko same te distribucije i kažem već
poveren sa Geneonom, međutim desilo se nešto što nisu očekivali. Niko nije očekivao da su dobili konkurenciju u Amazonu. I sad, ono, cijela ta, ono što je Amazon najavio deluje fantastično. Deluje, ono, deluje kada će da sazvaće Netflix za doručak sa onim što, sa onim što radi. Mislim da ne pominjemo Vinland Sagu, šta je sve Amazon najavio reće da radi, da li da nađe neki, nađe neki spisak. Jel ko zapisao? Šta ćemo da nađe? Amazon radit će pet, radit će Tezukinu mangu, Dororo, onda Vinland Saga, šta još? Kokoku ja mislim da oni rade. Kokoku rade? To je do jaja. Amazon anime announcement. Sad ću da rađu, zapisao je neko na internetu, tako da... da. Šta dolazi ekskluzivno na Amazon Prime anime 2018. Dobro. Neitamina, dobro, neka Baneri, dobro. Ne. Kaže, Babylon dolazi, to je to. Moguće da je original. Čekaj. To ono od Mamoru Oshii-a. Ja mislim da jeste. Jeste. Napokon poslije 2008. To. Takođe, ne znam da li je ovo producirano, mapa ga radi Banana Fish. To bi mogao dobro ispast. Banana Fish je Isidora se kune u tu mangu. Znači, to je dobro, Isidora volim ove dečake, ali stvarno je da je priča stvarno dobro urađena, da je u suštini detektivska priča urađena kao Shonen Ai. sa dovoljno, da kažemo, seksualnog naboja da ubije nosoroga, tako da... ali retro je skroz, lepo su sredili sve, Dobro, Beatles... Mapa je tako da valjda neće zasreti. Pa zasreti ga neće sigurno. Sad pitanje je da ćemo da dobijemo Yuri on Ice, ne drugi, koji će da bude... Spominji tu abominaciju! Koji će da bude slučivo Fujibait, ili će da bude nešto, ne znam nije. Je li ima neka dobra pederska... Berserk je dobra pederska serija, da. Ruža Versaja ima neke elemente. Ruža Versaja ima neke elemente, ali da... Pričamo o dobrim pederskim serijalima. Da, moderno remek delo. Citrus, ne, mislio sam na... Nema veze. Ne smeta mi, nisam mislio na Yuri, ali dobro. Citrus je Have you seen my lemons, serija. I like my lemons. Skrvi. Da, to ti. Skrvi. I Jojo se mora definitivno spomenuti kad pričamo o pederskim serijama. Definitivno, da. Jojo je To je samo homoerotično, nije to. To je najbolja serija koja se pravi da je pederska, zapravo nije. Da. Znači, to je u suštini najgora gay bite serija od svih. Jer bite je onako maksimum. Uglavnom, ne znam sad koja je naša riječ, a Jojo je flamboyant, to je Jojo. Da, jeste flamboyant, to je ono što najluđe, to je ono kako bih rekao, campy. Da. Camp čisti je A pravi gar anime. Da, to je to gar, brate, to je ono... muževna homoseksualnost. Mužanstvena. Ali šteta za peti part, čitam, mislim saznao sam David Production pravi Tsubazu je sjeći 52 sedmice. Ne, pasi, Dave Pro u stvari ide po kanonu, pošto ti je Daspok Kješibe Rohan u stvari između četvrtog i petog dijela. Tako tehnički oni još uvijek prate timeline. To je utešno. Dobro, dajme. Znači, vidjet ćemo ga za života, znači, verovatno. Jel to znači da bi onda mogli, kada jednog dana, na svu sreću, ako ipak dobijemo part 5 anime i kada završi, da li to znači da bi možda mogli dobiti onaj Purple Haze feedback? Stvari jeste, Purple Haze ti je novela. Da, to je. Tako sumnjam. Kao što sumnjam da će ikad nastati Joestar. Bilo bi zanimljivo s tom novele i jedini crteži su stvari skica od Arakija pošto je bio prešao Lane da pravi cao crteže. Da. Također Tsuba se ne mora da mu smete jer tokom JoJo's rana imali bešani ušija i tore anime.
Da, da, imali su. Ako paralelno. To su imali, da. E, da se vratimo mi na ovaj, na amazonsku ponudu, Dororo. Dororo koja je Tezukina manga, koja je rađena bila kao igrani film, gledao sam taj prvi deo, međutim, produkcija je stala poslije, jer nije imao neke bozna kakve, ni ocene, ni dobro, film je bio dobar, nego nije bio nešto mnogo gledan, jer je bežga manga je bila prvo premator. svi koji su pratili mangu svoje vremeno su bili tvazvan u 50. godinama kad je izašao film. Kad već pominjemo igrane filmove, jer Amazon bar ne najavljuje nikakve live action adaptacije ko neka Netflix. Kao neki ljudi. Ako ne najave, onda su automatski bolji. Tačno. Tako je. Automatski su bolji ljudi. Već smo vidjeli onaj Full Metal Alchemist i... Death Note i trebali bi dobiti ovaj Sword Art Online, što će definitivno biti. Dobili smo i Erased, sjećate li se? Erased je bio isto. Dio je Erased, da, čoveče, zaboravio. Skroz je zaboravio. Takav kontroversi oko pobjede na Anime Awards od Crunchyroll, bukvalno su svi bili salty, uključujući Crunchyroll, da je bilo pisalo Kira should have won. Svuda. Da, za Death Note, je. Koliko su odabrali za najboljeg vilana, nisu valjda ovog iz... Iz Resta su. Yes. Učitelj je vodio za 15.000 glasova. Je vodio. Nekako je izgubio, odjedno. Demokratija je sranje. Shit taste na sa strane. Bukvalno Crunchyroll, sudije su rekli Kira should have won. Bukvalno je bilo po celom njihovom Twitteru to. Tačno. Wow. Kira je bilo loš. Toliko Crunchyrollu, jebi ga. Nije da smo očekivali. Ja, serijski ubojica, David Bowie. Yeah. Brate, mislim, najbolji antagonista u shonenu. Može i šire. Da. To stvarno. Ono naj... Tipa, s njegovom logikom ne možeš da se ovaj... da se raspravljaš. To je jednostavno svako ko ima smisla. Okej, okay. Sljedeća, Karakuri Circus. Karakuri Circus je ludilo. Čuo sam, čovječe, ja mislim već odavno sam čuo za mangu ili zašto već. Ovaj, i negdje, od nekud mi je poznato. Znači, da li je bio film? Da li je bio ovaj, da li je bilo nešto? Da ću zapravo da pogledam. Karakuri Circus, znam da mi je ime strašno poznato. Ko je pisao mangu? Pa ili šta je to? Novela? Ovo, valjda ovaj, da li ovaj lik što je, čekaj, znači, pisao je Kazuhiro Fujita. Znači, aha. To, taj lik. Sad ću vidim šta je on radio. Kaže... Da gledamo sliku pozicija na Kaijija, ne znam zašto. Šta? Da gledamo sliku. MC me posjeća na Kaijija. Da, liči na Kaijija dosta. Ušio je Toru, jedino što ja prepoznajemo, da. Isti slučaj. Ali stvarno... Tora, Karakuri Circus, Moonlight Cult. Ovo je praktički, sad vidim ja sliku, ovo je praktički Kaiji pomiješan sa ovim ranim Jojo artstyle-om, kada je Jojo još bio zapravo gar. Da, manly. Zamisli ovog manly Kaiji, ono ultra manly Kaiji, da to tako nešto. Ali ljudi, šta je sa ovim studijima? Pa jebote, pojavilo se njih hiljade odjednom sa nekim volom studijom, šta je? Ba stvari u tome je da su studiji se cepaju na manje studije. I onda izgleda freelancuju ili šta već rade, nemam pojma. Uglavnom, zato što je ovaj trenutni ekonomski model koji se bazira na kojem se anime bazira, da kažemo manje prevaziđen. I sad su napravili, u suštini došli su do toga da im se više isplati da se fragmentiraju u gomilo studija i ovaj... Zodno, sad svako ima para za studio. Pa ili možeš, to... Možeš ga kod kuće osnovati. Manje, ili to, ili ovaj, ili jednostavno bivši zaposleni iz drugih studija se u ovaj... To je najbolji primjer tog freelance worka je u stvari Devilman Crybaby, pošto lik koji radi Devilman Crybaby je isti lik koji radio infamozni Ping Pong The Animation. Da. Podsjeća me na onaj početak 70-ih kad je Mushi Production tako iz njega nastalo desetak onih većih studija. Izrodilo se, da. Baš. I sad od tih desetak je nastalo još ovih stotne manji ovo danas. Baš tako. Pa to se isto radi sa video igrama, znači veliki studiji jedu govna pa zaposleni odlaze i osnivaju manje studije koji freelansuju i koji već
Zato sve više ima ovih kraćih anime, ovih 3-4 minute ono, dužine, jer je lakše se napraviti. Jako pupa. Pupa je briljantan, znači pupa je briljantan anime. To. Nikad nisam mislio da mogu da dropujem serijal brže od pupe. Evo, zrovim. To je kao prva scena. Iako je 30 minuta. Prva scena je bila ono manda, šta je ovo sunce ti jebem. I ona kao... Pupa ti je bilo toliko loš da su samo mogli da priušte 4-5 minuta. Vaču. Što najjače je... Sjećam se, bilo je ljudi koji su zapravo vikali da je pupa manga kao puno bolja. Ja nije mislim... ništa bolja. Da, Tokyo mislim da nemožeš. Ja. Pupa manga je samo malo duža, detaljnija, eto. Da, to sam ja postavio, ali bilo je neki ljudi koji su tvrdili drugačije, što stvarno nisam mogao shvatiti kako bi manga mogla biti nešto pretjerano bolja. Ja sam još i čitao pupu, došao negdje do pola dok je bilo tih prijevoda, ali ništa nije bolje. Da, da. Samo malo više skontaš kontekst anime, a znaš, pošto su scene u anime u prekratke, ono, ne kontaš šta se dešava uopšte. Samo znaš da ova ga žvađe. Naprimjer, anime koji je kratak po epizodama onako, ali dobar je Seko Boys. Seko Boys, jeste! Jeste! Seko Boys je isto bio po 5-6 minuta i bio je odličan. Ja sam to zvao Vaporwave the anime. Vaporwave the anime, jer su glavni likovi bilo na 4 statue. Koje su... Ne je bilo važno da je Gintoki je voice actor bio jedan od glavnih, to mi je... Da. Zanimljivo sad neki kratak anime izaći tipa SNS police nešto. SNS da, policija. Da, to je komunalna policija, da. Komunalna policija. Netflix radi neki kratak anime sa nekim mačkama, šta je već, ne znam. Ma to na... Mačke su sigurni. Poznat. Jel misliš mačka ili mačka curica? Mačka bre, mačka kao cat mačka. Ili su tigrovi beše, ne znam. Dobro, to mu dođe isto, ajde. Kao isto, pod navodnicom. A cat is fine too. Stari ovaj mim iz 2007. To je to. Matori smo. Dobro, ja sam mator, vi niste. Svi smo starci za regularno anime. Pa dobro, poredit će se. Ali svi smo preko 30 godina, zar ne? Svi imamo preko 30 godina. Pazi, nisu godine. Nisu u pitanju godine, nego kilometraža, jebi ga. Ako kola stoji u garažu 30 godina, neće mi bude ništa. Malo će zarđaju samo, to je to. I najočekivaniji naslov ove godine Vinland Saga. To nije ove godine. Pa verovatno jeste ove godine. Jedino ako ne napravi neko čudo još gore do kraja. Pa ne, ja kraja... ništa bolje. Ne znam što bi moglo bolje. Znači jedino preko ovoga, jedino što bi moglo preko ovoga da ovo ekranizu jeste Vagabond. Znači to bi bilo jedino znači što bi izvrišto još gore. Ali ovo obećava da će da bude stvarno dobro. Znači, Vinland Saga će nam... Znaš, Vinland Saga će nam ispuniti prazninu koju je ovaj novi Berserk ostavio. Jo, ja Berserk, ja se pravim da ne postoji, ja se bukvalno pravim da ne postoji, ja sam bukvalno zaboravio dok mi sad izi pomenuo da to postoji uopšte. Ja sam uspio nekako ove sezone odbijati, ali ja pokušavam zaboraviti. Bože, gospode, i ovaj Kino's Journey također. Kino novi je... Šta se desilo s Kinom, zašto je loš ispao? Pa, zato što ga rade likovi koji nemaju pojma u životu. Mislim, pokušavaju da imitiraju taj, znaš, kad pokušavaš da imitiraš stil nekog anime, a ne znaš zapravo na kojim osnovama to funkcioniš. I napraviš nešto što liči na to, ali nije to. Jednostavno nije to. Kao kad bi sad napravio novi... Pa to će biti sa ovim Lokhom, sa Kuroko no Log H. Isto će, sve se siguran sam. Bojim se malo i za Boogie Pop nekako, i meni ne djeluje ova nova sezona da će biti kao stara. Pa, ne vredi to. No šta je, to je lepo Miyazaki rekao. Na anime rade ljudi koji pričaju o, ne znam ja, pišu o stvarima koje nisu neposredno iskusili. Koji nemaju širinu, koji su o anime učili iz drugih anime. Znači, i uticaje za svoje anime crpe iz drugih anime. Kao recimo... Ja,
pa Hiromashima iz One Piece što radi. Ovaj za Fairy Tail, Fairy Tail koji je One Piece za sirotinju. Ovaj. Čekaj, zaboravljaš. Ja imam vrlo važnu stvar. Rave, to ti je buk, Fairy Tail ti je loše napisan Rave Master. Rave Master, da. Njegov originalno delo što je One Piece. Što sam je bio koliko toliko kompetentan i okej, okay. Nije toliko ogavan koliko i Fairy Tail. Nije uvredljiv. Mogu da nabrojim broj puta koliko puta pričaju o prijateljstvu u Rave Masteru na prstima. Da. Toliko nije isti problem s tim serijalom. Rave Master je okej, okay, Fairy Tail je... Fairy Tail je smetan. Ja mislim za predškolsko godište. To. To je taj stil. Meni je toliko smiješno kod Fairy Taila što Hiromashima se boji pokazati da lik umre ili čak znači u Fairy Tailu će u borbi Natsu se boriti protiv nekog ko će ga ono baš dobro prebiti, ali izgleda kao da mu nije ništa, izgleda kao da uopće nije ozlijeđen, ali hoće ubaciti sav taj fan service. To se boji ubaciti. To se subitno. Pogivija nije okej da... Pošto imam stari mangu iza sebe od Bleacha i kad sam pročitao mangu, ja ga, gde su ove scene u animeu? I onda pogledam na Wikipediji od Bleacha i piše cenzurisano je ovo. I to samo za prvu sezonu. Da, Bleach je bilo. Gde je serijale cenzurisano, ono, i gledam, jebote, ja mislim Tokyo Ghoul imao problema, ali Bleach... Ma ja televizijske kuće u Japanu su nešto baš stroge postale u zadnje vrijeme sa nasiljem. Baš cenzurišu podosta. Televizijski su Giorgio i oni Tokyo Ghoul iz kasapljeni zove. Jesu, bili su. Oni sunčevi zrace čuveni što idu preko... E, Terraformers je najbolje ispo. Podsjećam na Terraformers, cringer zbog druge sezone. Gledao sam 3 epizode, ali ne može se gledati. Problem jeste, sve otišlo kurac. Animacioni studio je dobio najgori deo mange, a to je početak. Ali jebački ga uradio, prelep posao, odličan spor. Pa znaš ko je režirao to? Znaš ko je to režirao? Technolize. Technolize ti je režirao prvu sezonu Terraformers. Da, odličan posao urađen, najiskrenije. Ali problem jeste, početak serijala je najgori deo, zato što je mnogo sporo i dok uđe potre. Dok najbolji deo, bukvalno kako se završava prva sezona, dobiješ studio koji je najmračniji serijal Nurarihyo no Mago. Nyariho no Mago, gledao sam taj studio. Njihov najedgy serijal je bukvalno Nurarihyo no Mago. I mogu misliti kako su to uradili da tu drugu sezonu. Ja sam prvo pogledao zapravo, ali drugu se ne osuđujem. Druga, sve je svetlije, animacija je... Fan servisa ima. Ima samo par momenta koji su poprilično odlično urađeni, podsjećava me na prvi Terraformers, ali se ostalo, katastrofa. Ima golotinje odjednom, ima neki seks viceva, ima šta ja znam, nije ništa više ozbiljno, znaš, svi se zajebavaju odjednom, jako su na Marsu i umiru. Bukvalno, a toga nije bilo u animeu, nije to možda neko spravo. U mangi, da. To je znači... Bez umaki, jebem ti krv. One buba švabe mogu ih svake sekunde ubiti, oni neke prave viceve, ono, žele vidjeti one ženske golim, znaš, ono, hoće da ih skinu, znaš, muškarci, ja ne kontam ništa. Bože, ono. Gospodin. Rejk da teba, jo. Jaj. Isuse na krstu. Umro je za nas. Umro je za naše grehe. Anime je umro za naše grehe, da. Beži bre, djavola. Ništa gore. Beži, oga ide. Opet smo prešli mi na ovaj neke stvari koje... To je to, znači, evo, dobro, dešava se, jebiga, makar je zanimljivo. Uvijek je zanimljivije slušati pljuvanje nego hvaljenje. To govoriš zato što si... Ko je baš imao nesreću u stvari da pljuje Legend of the Galactic Heroes, onaj jedan put? Ti ili ovi klinci? Klinci su bili. Srećom Ridley, da. Ma dosadni su to Njemci u svemiru. Ma da, to samo kenjaju 20 epizoda, to se ništa ne dešava. A nema to kao dinamika u Titanima kad Eren uzme kamen pa ga nosi 7 epizoda kroz grad. Dok ga ne spusti. Kroz Fire and the Flames.
ipak ti likovi iz tih dosadnih Njemaca nemaju, znate, kosa im ne mijenja boju i tačno. Ne možete raditi... A ja, ne, Rekao su mani planetovo ništa. Pa da. Ne možete raditi diskusije ko je jači, tipa Reinhardt ili Naruto ili Goku to. Ili Lelouch. Kad bi išli... Kad fizički fajtali. Pa pazi, Šenko, pa Fredin, ovi što se fajtaju fizički su onako u granicama ljudskoga. Znači, kad bi mogla, bila onaj fajt Ronetel protiv Šenkofa, recimo. Šenkov ti je Bata Živojinović u svemiru, otprilike, tako da, ovaj... Čak se čovjek i zove Walter, tako da, šta reći više? Čovjek je Bata Walter u svemiru. Ovaj... I ima onaj... Moje posmrtni ovaj epitafni govor kad kaže kad nešto u stilu kad budete vidjeli kilometre pičatine na mom grobu. Ti taj to je muško, jebige, tako treba. Tako muško treba da izgleda. Ali klinci su nas naučili lekcijom, znači anime može biti samo interesantan ukoliko i mijenjaju boju kose. Pa da. I ako imaju moć. Znači, ako likovi imaju moći, onda su likovi interesantni, jel' tako? Pa da. Da koriste svoj mozak za nešto. Kuku, majko. Puno zanimljiviji lik nego što neki misle, zato što on ipak može pobijediti puno anime likova. Da. Možda i fizički prebi. Ja mogu da navedem 20 likova koji siluju Natsu, a prije nešto je lik svecao što se desilo. Ej, nemoj tako. Natsu ima moć prijateljstva. Natsu će pobjediti. Ej, ćemo to povući protiv Kami Tenchija, bajo moj. Da li ćemo... Koliko Kami Tenchi prijatelji ima? U stvari, koliko god želi. On je otišao u prošlost i sprijateljio se sa mlađom verzijom sebe. Toliko ga boli kita za sve, ono, ja ću biti sam sebi. lepo reći, ovaj, da se upozorio Premčevski da bismo trebali da govorimo o Amazonu protiv Netflixa, kome jagi. Morat ću da menjam, ovaj titulu. Da. Čekaj, da se vratim u stavljaj razred na temu onoga što želimo da animiraju. Šta bismo želeli, da. Da. Ja bi iskreno želao Gamaran. To je serijal koji me iskreno fascinira da je anime. Zato što to je shonen, ali dobar. Ili barem toliko kompetentan, ajde da kažemo. Zato što poprilično je, ajde da kažem, unikantan. Zato što uzima neki period Japana koji nije obično odrađen. Ono nije Sengoku period, ono, u Warring States, svi se tučujemo međusobno što je urađeno x puta, već posle toga, već kako su ovi došli na moć. Mm-hmm. I iskreno, to je martial arts anime, da pomenem. Dobar je martial arts anime, manga. Jeste, sećam se toga. Ovaj, Doksone, šta bi ti volio da vidiš? Pa, ja bi volio vidjeti, naravno, ostale JoJo partove. Dobro, aj van toga. I također volio bi vidjeti ostale ove Fukumotove mange, znači od autora, od Kaijija i Akija. Da, Kurosawa recimo, ili? Da, koji uopće nemaju anime adaptacije, što me čudi, zašto je prošlo puno vremena. Misliš kao Legend of Koizumi koji ima Super Aryan 2 Hitler? Čekaj, da nije tu i Trump se pojavio ili nešto? Tu ti se pojavlja Bush i njegov čale. E, da, Bush. Papa, Hitler, ova neka predstavnica Ukrajine koja je stalno Putinu na kurcu, i to ne mislim seksualno način, već ga nervira. Ne, razumijem. Julija Timošenko, da. Julija Timošenko. Legend of Koizumi je stvarno zanimljiv serijal, zato što cao pojenta serijala da varaju, ali za razliku od Kaijija, nisu njihove pare na računu, već njihove države. Zato što se to političari međusobno lemaju. Da. Jedan biš politički razgovor, ajmo mažom da vidimo ko dobija Srednji istok. Da. Ede, kad smo kod Mahjonga, naravno, i ako Bog da, bilo bi lijepo i treću sezonu Kaijija dobiti, da. Cijela sezona bude jednog. Rip Daxon. Daxone, malo si se previše uzbudio, otišao si nam iz ovoga emitovanja.
Ja ne mogu sjetim da li je, na primjer, pošto već na temu Kenji-a, ja ne znam da li je Aiki ceo, to je Akagi. Akagi, mislim da ni, ne mogu se... Nije, nije. Nije, nije. Što Akagi manga je tako depresivna na kraju, oh my bože. Da, ja znam da ta zanje sada nije animirana, i da, da li će biti igra animirana, ili da li je već animirana da, taj kraj Akagi-a, a da niko ne zna. Nije koliko znam, čulo bi se, veruj mi. Ja... Manga se završila prošle godine. Da, a izlazio je nehronološki. Ah, fucking grip. To. Ovaj, Vilime, šta bi ti voleo da vidiš? Pa, moju omiljenu mangu, Homunculus. To. Autoblotch. Da, to mi je, ja mislim, možda i najbolja psihološka manga. Vjerojatno Holy Land is ona o uličnim tučama. Da! Sad ja ne znam šta ću da... Sad ja ne znam šta ću! I znam... Pošto znam da ima kao... Ja mislim korejska serija na, kao na forum ima, na Holy Land. Ima bre. Imaju dve, ne jedna. Da... Imaju dve. Super još više. Imaju dve. Tipa jedna je bila iz 2003. 2013. Tako nešto. 10 godina kasnije su snimili. Jel vrede ih? Vidio sam samo deo prve epizode i onako, da mi se dopalo, ali nisam imao vremena da gledam. Aha, i pored toga, pa sad pošto Amazon radi već jednu Tezukinu mangu, pa možda bilo bi su prekradili Budu. Budu, brate, da. Budu bi se imao neki anime. Budu bi se imao neki anime. Imao anime film. I to iz dva dela, čini mi se. I prilično film. Da, Phoenix, da. To je nešto imalo. I što se tiče još Tezuke, možda ako se ikad desi Adolf manga. O da, u Hichi, jel? E, o mom pradedi. O mom pradedi koji se isto u stvari zvao Adolf i bio partizan. Da, reći. Mogu misli, to je bilo zanimljivo posle 45. Kad postavljam. O da. Te kako, okej. Okay. Ok, Solkane, šta će, koja je tvoja teorema? Ja volio još nekoliko ovih Naoki Urasawa adaptacija, Pluto ćemo dobiti, ja volio 20th Century Boys, Billy Bat, takve naslove. Dobre. Još, šta još, Battle Angel Alita bi bilo super isto. Ne, ali već dobiješ film! Ne, ali specifično. Yeah. Alita specifično 110 OVA epizoda da se Snob ubije, ko što je obećao. Da ugodimo Snobu. Da ugodimo, da. To. Ko Lego hodaču da primu Alitu. Šta ja znam, Liar Game, je li Liar Game isto nema adaptaciju? Nema. Ne mislim, nema. Znači, ima podosta tih dobrih mangi koji još nisu dotaknute. Baš tako. Okej, okay. Iteru, to jest Aleksa. Onaj, pa Sunken Rock pre svega. O da! Da, jebeno, da! I drugo, Violent Jack koji ne izgleda kao da su ga životinje pravile. Specifično nek bude nastavak Devilman Apocalypse, zato što mi se staje onako najviše. To je dobro. Okej, okay, Žarko. Ne Žarko. Premčevski. Šta bi ti imao? Ja želim kompletnu adaptaciju Ganca. Ode. Pošto akcijne scene su... Ljubite, hvala za to. Hiruto je dovoljno patio. To smo videli u Inuyashiki u Fora, što je jedan karakter bukvalno najgori Ganc fan. Da. To me uvatilo takva depa kad sam vidio, moj bože. A dobra je manga. Ali anime, užas. Da, pročitao sam polovinu, da kažemo. Pa ne mogu da se nakon dalje da pročitam nešto. Ja sam pročitao ceo Ganc, iskreno odličan je. Zato sam i bio svestan koliko film u stvari nije precizan, onaj Kyoto arc. Okej je film, ali fale vrlo važne stvari u tom filmu. Da. Pa da, logično, film je. Film je vizualno bio okej. Okay. Pola casta koji je bio ključan za taj scenarij u Kyoto. Fali, gde je Muscle Rider? To, gde je Maja? To ti je bukvalno jedan lik
koji 30 godina prolazi kroz život i bukvalno je i treba da bude u Baki the Grappleru. Takav mu je karakter da bi savršen bio u Baki the Grappleru, a Lugancu ga svi osuđuju zato što je on kao old fashioned. Da, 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 to će ti... Ono sa 16 godina u srednjoj i on nosi gete, onim prslukom bez rukava i sve to. Da, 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 da. Tvoj da je. I odličan je karakter, mnogo je bio gotivan i to što se nije pojavio u filmu je samo... Yeah. On se rvao sa glavnim antagonistom Marka, gde je? To, to, to. Čovjek je došao, čovjek je sušti badass, jebe ga. Samo što bi pozaklanjao bi ove sve otprilike u filmu, jer ne bi mogao, ne takav lik je možda previše jak za ovaj... Ne, nije, nije, on je dobio firm beat down. Ne to, ne... Ovaj antagonista tog arka je svakoga je pretukao i bukvalno su njih petro istovremeno morali da napadnu da bi mu ga ogrebali. Pa to... Ne, ću kažem previše jak kao fizički jak, nego previše jak kao ličnost koji će da... Pošto bi ono, u onakvom okrunjenom sastavu kad bi se pojavio neko takav... Gasenio bi sve. Ne bi, pošto u mangi on ima savršen blend. Znači, taj tim koji je došao iz Tokija, oni imaju savršen blend između ličnosti. I da, da, da. Ne bi previše upadao, najiskrenije, pošto ja sada uvijek zovem da li je masa to, ovaj Kemčan manje više što ide da spasi našeg MC-a koji je u tom trenutku rip. Bukvalno ide u Kyoto da bi mogu da rekapuje poene da ga on vrati iz mrtvih, pošto on vrati u njega. I on je i u filmu zapao svima u oči kao što treba, pošto on je bio... Cel ark je bio glavni fokus za njega i kako on u stvari odrasta manje više, pošto je imao problema do te tačke s kojima se borio. I reši ih u tom arku. I to se isto nije pojavilo, samo je bio tu. Za Boga, da. Ok. Ne znam šta bi ti hteo da vidiš. Ajde, isprobaj me da vidim. Tepu. Jeste, jedna od dve. Druga je Garuden. Druga je Garuden i obe su tabačke, tako da, a jebi ga Tepu je žene koje biju, to je moj stari fetiš, jebi ga, imam folder na kompu gdje trpam sve ove, sve, ali sve bukvalno. Tepu se naložio na Tepu i najiskrenije, mnogo mi se svidio, ali jebi ga nije bilo više epizoda, to. Nije više četvra. Ja stao sam i zaboravio serijal, imam ga na... Plan to read ono čekove. Da. I treći koji je, aj mogu treći pošto sam ja organizator ovog skupa, Shiguroi do kraja. Druga sezona Shiguroi koja će odraditi do kraja. Znači, jer je manga je završena, a jebi ga ako bi neku pumpu lovu, mogao bi da se uradi na istom nivou kao prva sezona. I to je to. Tako da eto, sad možemo dodamo da priložimo neke pare u crkvu ili tako nešto se molimo. ne moramo u crkvu, ko se gde moli već. Ko se gde moli. Ne, pošto imaš što bi pun anime adaptacija. Genijalno. Ja sam i Pampan. Treba naslednik Welcome to the HK, iskreno. Da, brate, Pampan je baš ono reality bites ovaj fazan. Jes, to je dobro. Šta još ono čisto da bi... Pošto ti voliš tabačine, ono što bi ja verovao da bi ti htio da vidiš jeste Aiki. Da, gledao, čitao sam Aiki u početku, Aiki baš onako... Ja sam pročitao cijelu stvar, odličan je serijal, znači sprdačina je, ali je u stvari dobra sprdačina, a istovremeno je dobar martial arts serijal. Mogu bi da pogledam to do kraja. Počeli su to da prevode bili, sljedeće se da kad je BG anime tek počinjao, dok još nije bila sa Kurabana, prevodili su Aiki i prvih nekoliko chaptera su oni bili preveli. To su prevodili čini se na ćirilicu, tako nešto. Ja sam umirao sam od smeha. Završen engleski prevod. Ima i nastavak Aiki u stvari. Odo jaje. Gdje on već odrastao i još uvijek je onaj grumpy faggot koga volimo. Više nije Arijevac, nije plavušan. Dobro ako nije Arijevac, to je makar neki personal. Ali još uvijek onaj smrad koji želi da jebe svakoli košu kojom se sviđa. Dobro to i da. To zato nisam... ga i volimo. Zato to ga i volimo. Eto, čovjek ima valjda dovoljno iskren prema sebi, jel te? on ti je napaljeni Gordon Ramsay. Da, to. Gordon, to je možda najbolje poređenje koje... Koje sam... Bukavno te ispljuje, ali ti naučiš nešto iz toga. I on te u stvari uči. To što ako si žensko tražiš seks, uzalo znati druga tema.
Bukvalno ima, kasnije dolazi jedna likuša koja bukvalno podjebava svaku likušu koja je u stvari bila dojna retardina da ima seks sa njim. I kao šta? Čovjek ide i plodi, boli ga kurac. Realno. Bukvalno. Sviđa mi se to što on nije overpowered u klasičnom smislu. On je underpowered i vremenom dobije nazad svoju originalnu snagu. Da, to čudo sa te prve chaptere gdje mu se da je jako strvina i da mu se to fazom puf nestane, oduzme se. Pa kao koliko te čale mrzi da bukvalno ti slomi svaku kost u telu i onda je vrati nazad na takav način da ne možeš da koristiš jedva 20% svoje moći. To ne možeš koristiš ki. Da, to je to. To smo. Uf. Ajde, ajmo polako što kaže da se odjavljujemo. Hvala vam svima što ste, koji su učestvovali, boga mi, društvo se širi polako, meni je jako drago da nam dolaze novi ljudi svaki put i da svaki put dođe neko novi da kaže par stvari, jebi ako stigne od nas, jel te? sve sam vredno. Tako, i hvala svima koji slušaju i vidimo se sljedeće nedelje negdje u ovo doba, šta kaže, adaptacija čega? Innocenta, da, adaptacija Innocenta. U red. Mogu si da kažeš. Sad sam se sjetio, jebi. Nema veze, ali da. All you need is skill, doduše već imamo all you need is skill kao sa Tom Cruise-om, jel te? Imamo i nastavak. Ja bi volio kratki anime od 6 epizoda All you need is skill. Pa da, to je izvodljivo, jel te? Mada ništa ne može da za meni zadovoljstvo gledanje kako Tom Cruise gine 200 puta, tako da... ništa ne može se poraditi s tim, brate, kad ga rokne po tim. Da, all you need is skill. Nažalost. Puri su najno puri. Šta? Opening Prison School-a. Takav jebeni nastavak, jer su tizovali drugu sezonu na kraju prve sezone. I sad ako, evo vam početak druge sezone. Nema nastavak. To not be continued. Ako se to stvari desi, da nikad ne dobije drugu sezonu, to će biti najkaking celog fanbase-a kog sam ikon. Tragedija, najgore. Pa bit će ono najveće podjebavanje fanbase-a, to je to. Ljudi, trebalo bi završimo već odavno. Ok, znači da ne dužimo priču dalje. Hvala svima, vidimo sljedeće nedelje. Doviđenja, čao, pozdravljam se. Ćao. Ćao. Ćao svima, doviđenja.